Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za medije poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri, koja je, kao što dobro znate, u ovom trenutku prepolovljena u tekućem radu Narodne skupštine Republike Srbije, jer su tri narodna poslanika Dveri, od kojih i šef poslaničke grupe i zamenik šefa poslaničke grupe, isključeni na 20 radnih dana skupštine iz njenog rada. Danas pred vama se nalazi nekoliko, rekao bih, važnih tema koje su se desile u prethodnih nekoliko dana i koje bih danas želeo da prokomentarišem. Pre svega, jučerašnje suđenje koje sam imao sa kumom predsednika Srpske napredne stranke i predsednika države Aleksandra Vučića, Nikolom Petrovićem, donedavnim, doskorašnjim direktorom velikog javnog državnog preduzeća Elektromreža Srbije, koji se posle isteka tog mandata vratio u istu onu privatnu firmu iz koje je došao na to direktorsko mesto, a to je Eko Energo Group, gde je suvlasnik zajedno sa Nenadom Kovačem i gde je očit sukob interesa, jer je i ta privatna firma, kao i ova javno preduzeće, iz iste elektroenergetske branše. Da ne govorim o tome, naravno, da je na direktorsko mesto došao po kumovskoj liniji, što je skandal sam po sebi. Jučerašnje smo imali zapravo priliku da vidimo početak jednog političkog suđenja liderima opozicije u Srbiji i pokušaju da se zaštite Vučićevo najbliže okruženje, kumovi, brat i svi oni koji su predmet naših istraživanja u našoj borbi protiv kriminala i korupcije u vrhu Vučićeve vlasti. Smatram da, dakle, niko u Srbiji ne može biti zaštićen ni od medija, odnosno interesovanja javnosti, ni pred sudovima, pa ni Vučićev kum Nikola Petrović. Nadam se u srpsko sudstvo da će ono ostati objektivno, da ćemo svi biti jednaki pred zakonom i da neće suditi u strahu od Aleksandra Vučića. To jučerašnje prvo, rekao bih, političko suđenje liderima opozicije u Srbiji je bio povod da podignemo i novi sajt Dveri pod imenom Dverilix, koji će na jednom mestu sabirati sve informacije do kojih dolazi naš antikorupcijski tim Srpskog pokreta Dveri u borbi protiv kriminala i korupcije u vrhu vlasti. To će biti takođe internet prezentacija gde će građani moći da nam šalju informacije o sumnjivim malverzacijama u vlasti od republičkog preko pokrajinskog do lokalnog nivoa, gde ćemo, dakle, objavljivati naša poslanička i odbornička pitanja, gde ćemo objavljivati svu dokumentaciju do koje dođemo u vezi sa kriminalom i korupcijom u vrhu vlasti na svim nivoima države. Pozivam, dakle, sve medije da se onome što smo do sada uradili u radu našeg antikorupcijskog tima upoznaju na novoj internet prezentaciji koja se nalazi na adresi dverilix.com. Veoma je važno da skrenem vašu pažnju na još tri stvari koje su ovih dana bile više nego aktualne, uklapaju se sve ovo što vam govorim, jer mislim da sve to zajedno govori o jednoj velikoj nervozi pa i blagim elementima panike u vrhu aktuelne Vučićeve vlasti. Vi ste svi primetili da je ničim obrazloženo direktorka Agencije za borbu protiv korupcije Majda Kršikapa podnela ostavku, i to samo posle nekoliko meseci na mestu direktora agencije, za koje vreme je pokrenula niz vanrednih kontroli imovine najviših državnih funkcionera i gde je pokrenula priču o onom najočitijem mogućem pranju novca na predsedničkim izborima, kada je 6.940 ljudi uplatilo po istovetnih 40.000 dinara na izborni račun Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića. Dakle, već posle dva meseca mandata na mestu direktora Agencije za borbu protiv korupcije, Majda Kršikapa je iz nepoznatih razloga, očito je pod ozbiljnim pritiscima, možda i pretnjama, bila prisiljena da podnese ostavku na mesto direktora ove agencije. I šta je još zanimljivije od toga, ko je izabran za vršioca dužnosti direktora Agencije za borbu protiv korupcije? Ista ona osoba koja u prethodnih godinu dana ništa nije radila na mestu direktora Agencije za borbu protiv korupcije, koja je zapravo blokirala rad Agencije za borbu protiv korupcije u prethodnih godinu dana, kada je takođe bila vršilac dužnosti direktora agencije. I ono što mislim da je zaista, rekao bih, vest nedelje, a to je ova skandalozno ponašanje vršioca dužnosti direktora Pošte Srbije,
gospođe Mire Petrović, koja je na to mesto postavljena po partijskoj liniji PUPS-a, koja apsolutno nema nikakvu stručnost i znanje za mesto direktora Pošte Srbije, koji je istekao mandat čak i tog vršioca dužnosti, koja prolongira da se završi sa konkursom za izbor direktora Pošte Srbije i praktično nezakonito vodi Poštu Srbije. I kao vrhunac tog njenog nezakonitog, bahatog, nasilnog i svakog drugog lošeg vođenja Pošte Srbije, ona je ovih dana podelila bukvalno praktično otkaze, odnosno, kako oni kažu, suspenzije za 50 lidera sindikalnih organizacija Pošte širom Srbije, koji su se usprotivili svemu onome što ona radi na mestu direktora Pošte, koji su u štrajku i koji se bune i opravdano traže da se ona konačno smeni sa mesta direktora Pošte i da se završi konkurs koji je raspisan za izbor novog direktora Pošte, uz sve druge sindikalne zahteve koje, želim to da kažem, Srpski pokret Dveri u potpunosti podržava. I ono, naravno, što su dve, rekao bih danas, veoma aktuelne teme, jeste da još uvek nismo dobili odgovore od naših kolega iz opozicije na naš zahtev da zajednički pokrenemo borbu za sređivanje biračkog spiska i za slobodu medija u Srbiji, bez koje nema slobodnih izbora. Ja zaista ne razumem, kolege iz opozicije, zašto je OEBS tema koja je toliko bitna. OEBS, koji je na dan predsjedničkih izbora rekao da je sve prošlo regularno, a svoj izveštaj je napisao posle 6 meseci. Kakva je, dakle, vajda opoziciji u Srbiji od takvog stava OEBS-a, koji nesumnjivo stoji iza ove vlasti i podržava sve ono što ova vlast u Srbiji radi. Prava tema jeste kako da mi zajednički nateramo vlast da sredi birački spisak i da oslobodi medije. Ja želim da kažem da sam dobio odgovore od nekoliko naših političkih partnera, pre svega predsjednika Zdrave Srbije Milana Stamatovića, zatim predsjednika Demokratske stranke Srbije Miloša Jovanovića i predsjednika Istočne alternative Dragana Todorovića. Još čekam odgovore ostalih opozicionih stranaka i pokreta kojima smo poslali ovaj predlog zajedničkih zahteva, a sa onima koji budu spremni, dakle, da ga potpišu, ćemo i napraviti posebnu zajedničku konferenciju za medije na ovu temu. I na kraju, ono od čega sam počeo, a to je status narodnih poslanika Srpskog pokreta Dveri pod ovim progonom predsednika Narodne skupštine Maje Gojković, koja hoće da isključi sve one koji drugačije misle, opoziciono govore i postavljaju poslanička pitanja o kriminalu i korupciji u vrhu Srpske napredne stranke. Evo, danas imate i svi možete tome prisustovati u 12 časova zakazanu sednicu administrativnog odbora Narodne skupštine Republike Srbije, na čijem dnevnom redu se ne nalazi moje isključenje sa sednice kada je vlada odgovarala na poslanička pitanja narodnih poslanika. Dakle, ja još uvek nemam, evo, nekoliko nedelja posle toga, zvaničan dokument zbog čega sam ja isključen iz daljeg rada Narodne skupštine Republike Srbije na 20 dana. Administrativni odbor, koji je jedini vlastan da donese jednu takvu odluku o mom isključenju, još uvek nije zasedao, odnosno danas zaseda, a ta tačka se ne nalazi na dnevnom redu, iako sam ja tražio u pismu svim članovima administrativnog odbora hitnu sednicu administrativnog odbora na ovu temu. Teorijski gledano, kada bi administrativni odbor zasedao i doneo drugačiju odluku i rekao da Maja Gojković nije bila u pravu po poslovniku kada me isključila sa sednice, kako bih ja onda mogao da učestvujem retroaktivno na svim ovim sednicama na kojima mi je zabranjen ulaz od strane obezbeđenja da mogu uopšte da učestvujem u radu Skupštine? Iz toga vidite koliki je to paradoks, koliko je to bezakonje, koliko je to političko nasilje Srpske napredne stranke da predsednik administrativnog odbora Aleksandar Martinović nedeljama ne želi da zakaže sednicu administrativnog odbora, koja je jedina zapravo vlasna da odredi da li je Maja Gojković bila u pravu ili nije bila u pravu kada me isključila sa sednice Narodne skupštine. A svi znamo da nije bila u pravu, da nikako nisam, i to se videlo u direktnom prenosu, dobio udaljenje sa sednice na 20 dana, već samo meru oduzimanja reči kao treću opomenu, iako ja reč na toj sednici nisam ni dobio, iako dobro znate da ni jedan predstavnik velikih opozicionih poslaničkih grupa uopšte nije imao priliku da postavi pitanja vladi.
To vam sve govori zapravo o nastavku onoga što sam ja nazvao medijski i parlamentarni mrak koji vlada Srbijom i koji očito se sve više zgušnjava kako idemo ka beogradskim izborima i eventualnim vanrednim parlamentarnim izborima. Očito je želja vlasti da zatvori sve kanale da se glas opozicije uopšte čuje, ali kao što vidite mi uvek nalazimo nove kanale i zato vam ponovo skrećem pažnju na našu novu internet prezentaciju dverilix.com koja nastavlja istraživanje kriminala i korupcije u vrhu Vučićeve vlasti od strane, dakle, našeg antikorupcijskog tima Srpskog pokreta Dver. Hvala vam i izvolite ako ima vaših pitanja. Ako ne, hvala puno svima na pažnji.